Mislim da nema potrebe, ovaj, ne vidim zbog čega mene Slobodan zaista ne zanima u tom smislu. Ne znam zbog čega bi Luna bila ljubomorna, to mora da vidi sa njim. Da sam ja ljubomorna. Ja zaista, ovaj, želim da imam nešto sa njim, meni je samo krivo, normalno da se seži, normalno da mi nije sve jedno u tom smislu, zato što mi se desilo nešto što ne bi nikom poželjala, to je sigurno. I on je bio moj najbolji prijatelj i teško je sad odjednom da nemaš tu osobu pored sebe. Ali ja sam rekao kako sam sve više ovde shvatam ovaj, da je to možda bio najgori mogući način, ali najbolji mogući potez, očigledno, ovaj, u njegovom životu, što je meni uradio. Tako da ovaj, ne znam zašto bi bila ljubomorna, ne bi trebala, ali smatram da je. Da. Dobra, da li ti je bilo krivo kada je u Amidži...